Deste, bre, drugari, što radite? Pljuga prvo. Ne radi, mamu mu. Prva jutarnja, alo. Hit. Ćao, bre, ljudi, što radite? Aj, jao. E, jebali ste mi kevo ovih dana. Uf. Ubili ste, znači. Slušao ovako, pazao, statistike, izveo sam ja sve statistike, procente i to. 3647 subscribera. 117.000 pregleda na sve ukupnim videima. Na videu, moj prodobro je nebitno, 15 soma na moj video, kako zove, moj prvi. 37.000 na onaj video, na ovom videu sam pričao o tetivama, pucnjavi o... Ljudi, brate, svaka čast. Pazi sad ovo. Kad se, šta je sada, danas je 12. 13. Da kažemo 13. A ja sam 8. snimio klip, 8. sam imao 1540 subscribera, sad imam 3640. Alo, lomimo, ljudi. Hvala puno svima na tome. I sve to, uskoro će morati jedan giveaway za vas da padne pod hitno. E, a ovako, tražili ste mi da snimim video o pljugama i zašto pljugam i kad sam počeo i koje sam pušio i koje sad pušim i to sve. Evo ovako, ja sam ceo život, znači, bio protiv cigara, znači, ja se sjećam, ranije sam živeo na Vračaru i cela soba mi je bila izlepljena, znate, onim kurcima, sranjima, ono, kao zabranjeno pušenje, ono, pa precrtana pljuga. Ja sam toliko mrzeo pljuge, ja ne mogu da vam opišem, znači, to je bilo u fazonu, kad sam bio mali, krao sam mami i tati cigare, lomio ih i bacao samo da oni ne bi pušili i tako, znači, gluposti neviđene. E, onda je došao, fazon je početak 8. razreda, tako kažem, kraj 7. gde kao neke drugarice, ke, Lule, tamo ćeš probaš cigaru, i ja kao šmeker, ko da probaš cigaru, ja, daj bre, ja pušim, razumeš, tamo vamo. I onda sam pučko, ono. Znaš, teko sam pužio. Onda sam pučko. I ovaj, i posle toga, ovaj, kao nešto, nisam pušio, jesam, nemam pojma, nisam pučko, jesam. I onda sam ušao u društvo sa nekim starijim, brate, starijom ekipom, dve godine stariji od mene, znaš, treba ti sada se pokažeš starijima, kako si ti faca. I sada neki batica, kako smo blejali, ne znam ja, gde neki batica, kao, im da kupim pljuge, treba nekom nešto, jer ako dađe, ja, kao, evo ti pare, kupi i meni, ko, ti puši, ko, ja, su normalno puši, ajde, uzmi ti meni. I onda su mi doneo paklu, znaš, ja to otvorio, će neko pljugu, možda neće, znaš, i tu prvi put zapalio i ovu kuplucu. I nisam se zakašlio za divno čudo. I onda sam tu kao nešto pušio, te jesam, te nisam, otkud znam. I onda sam se tako primio na pljuge. To je bio period kad sam pušio Sobranji Gold. U koliko sam se ložio na taj Sobranji Gold. Bio slab, meni taman, tamo vamo. To sam pušio i onda posle Sobranji Golda sam prešao, dosta sam ja to pušio. Ceo letnji raspust, onda sam prešao na Winston Blue. On je bio malo jači, na njega sam se napržio i pušio to. I onda, brate, ona, nije mi nešto, Winston Blue, ne znam, ima Mac filter, tamo kad gasim pljugu, uvek se ispečem, uprljam, nemam pojma. I onda sam pušio Red Code. O, ne Armani, su me Armani, Red Code, jo. Sve mi u glavi Armani, Black Code, neki parfum. Marlboro Red Code. Ja ga sam pljugo do jaja, baš dugo. I ono, bio mi je kao okej. Ali nikom se nije sviđalo, znači ono, svi su pljuvali tu pljugu, kao ima neki čudan ukus, meni se sviđalo, vrate, imalo je to nešto što me, ono, nemam pojma, ne znam, bilo je lepo, mnogo. I posle toga, ovaj, sam pušio opet kao nešto Sobranje, tamo, vamo, i onda sam prešao na touch. Probao sam touch milion puta, a rekao, ajde, znaš, ono, neću kupujem touch, ni ne pušim touch, znaš. Rekao, aj uzmem jedno, nešto, ne znam šta je bilo, kaj uzmem, i pikam, touch. I eto, tako sam počeo ljudi da pušim, a vama ne preporučujem to, što je to jedina stvar koju bi ja kod sebe promenio. Samo pljuge, brate, imam tu lošu naviku da pušim,
Ne znam šta je tu zanimljivo, imam ne mislim ono zavisnost normalno, brate, puši koliko jebote od 2015. to je 3 jebote, 3 godine puši. A nije 3 godine, jeste 3 godine. Da, 3 godine. Puno je to. To je bila prva tema ovog videa, sad druga tema, koja mi je mnogo zanimljiva, bit će ona malo kraća. U fazonu je kakav ja imam odnos prema ovim ljudima što komentarišu, a dečko kakav si debil tamo vam. Evo ovako, ukratko, lepo i jednostavno ću vam kažem. Mislim da pušite kurca, svi kolektivno, zato što ste odgledali jedan moj video, i onda razumeš kao dođete i napišete u fazon kao mali ti si debil, mamini tatin sin, tamo vamo. A ne znate u stvari ni šta se dešava, ne znate ni kakva sam osoba ja, ne znate ni kroz šta sam ja prošao, kroz šta trenutno prolazim, kroz šta ću da prođem, ne znate ništa. Tako da, nemojte da, mislim, kenjite mene iskreno boli koji sad to prođem komentare, gledam to i smijem se ili prokomentarišem nekome, napušiš se ili tako to. Ove ljudi, nemam ja uopšte, to mene uopšte ne dotiče, stvarno, ne mogu vam opišem moj bol u kurcu što se tiče vas, znači, to ne mogu vam opišem. Pošto nemam ja nekih milion tema, da, jebote soba, bravo, upravo mi se renovira soba, ljudi, ima da puca, znači, od sada klipove snimam u sobi, to jest, sad za nedelju, nedelju i po ćemo da počnemo to. Nešto renoviram sobu, ubacujem neku garnituru, izbacujem krevet, nemam pojma, ormanike, stolice, kurce, balkon.